Dakle, kao što sam najavio, oni su se upravo vratili iz Rotterdama, pa logično prvo pitanje je kako je bilo u Rotterdamu? Pa bi dobro bilo, super bi bilo. Mislim, mi nismo bili tamo u takmičarskom programu, tako da to su bile neke sale od, po ne znam, 100-ak ljudi. Bilo je ljudi i bilo je fino, stvarno. Bilo je i ljudi posle koji su pričali smo, isto smo imali Q&A posle filma i bilo je fino, dobro, nisu se smijeli uopšte, to je interesantno. Gledali su ozbiljno film, ali je bilo, delo je da im se svidio film, stvarno. I tako, nisu ulazili iz sale i delo je da je bilo dobro. Češ ti, Filipe, da tvoje utiske paroliš? Pa, mislim, uglavnom su isti utisci. Zajedno smo bili, pa... Ne znam što kako mislim, to je bilo to. Dobro, ništa. Marko, otkud ova priča? Kako si došao na ideju snimaš ovaj film? Pa i tamo su me pitali to dalje autobiografski film. I ja sam onda rekao da je kao pola semi-autobiografski, ali onda sam ukapirao da nije u stvari, da nema puno scene iz mog života, ima neke dve, tri scene, a ostalo su scene koje sam isto drpio od ljudi iz okruženja, uglavnom, i nešto sam ismislio od nule. Mislim da nisam imao da nešto se desilo kao u realnosti. Tako da, a sve vreme je bilo želje da se napravi tako neki film o tom nekom, ne znam, mi smo gledali puno po Thomas Andersona i on liči uopšte na to. Ali smo hteli da napravimo neki film koji bi bio tako, da imamo nekog interesantnog glavnog junaka. A opet, pošto ja ne znam da pišem baš na taj način kao Paul Thomas Anderson, naravno, onda sam ja nekako se prišao nečemu što poznajem i u tome sam tražio te scene, u stvari u nekom svakodnevnom životu, nešto što je opet iskreno, ali da postoji neka zabava u svemu tome, negde. Nama je to bilo bitno da bi neko... Ali, uglavnom, taj period nekog života nam nije bio malo, bili smo isto tako slično kod Deki, nervozni i nezadovoljni i onda i to malo probija iz filma i tako. Tako da to je neki miks, ali uglavnom su to realne situacije koje se desile u okruženju najčešće. Ili meni kod vidovnjaka, nešto slično. Filipe, kad te je pozvao za film, zanimljivo je, vi ste obojica iz Kragujevca, ali niste se baš znali kad ste odrastali, ali onda je ovaj film bio prilika u stvari da se bolje upoznate. Kad te je pozvao Marko, šta ti je rekao, kako ti je delovala cijela stvar? Pa, da, mislim, nije bio u pitanju ovaj film, bio je drugi neki film koji u stvari početak ovog filma, ne znam kako to sad da definišem. Pa ništa, poslao mi je scenario, ja sam pročitao i svidelo mi se, bilo mi je isto to tako smešno. I ništa, otišao sam da se nađem sa njim, dogovorili smo se, on je kao rekao, ćeš da igraš fudbal, ja sam rekao, hoću, a? A prethodni, da, i to je onda, da. Ali to je bio neki prethodni film koji smo snimili, ne znam koliko, ne znam, možda pola, i onda smo to sve bacili. Nije bilo dobro, mislim, nije nam se ništa sviđalo tu. I bi bila jedna scena koja je bila interesantna, ovo sve ostalo nije bilo nešto interesantno. I onda smo počeli da se družimo. I onda smo se baš intenzivno družili nekoliko godina i onda je Marko po jednu scenu meni slao, ja sam čito pričali o tome, pričali o mnogo čemu, mislim, ne samo o tome, pričali svašta, mislim. I ti trebali, mislim, to je karakteristično za to taj deo, ako to može da se nazove pripreme, uopšte to nema veze s pripreme, ali uglavnom je to da su ti razgovori, ni sa kim nisam toliko dugo pričao telefonom, na primjer, po ne znam, 6 sati, 7 sati, mislim,
Da, baš ne bi, toliko nam nije bilo zanimljivo u životu, mislim. Da, tako je izgledalo otprilike. Film je u stvari nastajao jako dugo. Koliko dugo ste snimali film? Pa ovo što je sad, to je 2 godine, ovo što smo sad snimili, mislim, to film kakav je sad. A taj prethodni film koji je bio preteča ovog filma isto snimili godinu dana, 2. Tako da negde mi to vodimo sve kao da je to jedan, jer i Ivana i Filip su zajedno glumili i u tom filmu Momka i devojku, samo potpuno drugačije. Tako da to smo i prekinuli zbog toga što nije bilo dobro, pa smo onda ukapirali da nešto tu, šta tu klike ne štima, pa smo onda sam primenio ovo da pišem o nečemu što bolje znam. Tako da je to trajalo 2 godine snimanja ovog filma, ali 22 dana, 14 dana prve godine i 8 dana druge. Nastavio kao kratki film, pa onda se postalo dugi. Ne znam kako to objasniti, te produkcije. Dobro, ovo je prilika da postavite pitanje ili kažete neki utisak, podelite sa nama, tako da izvolite. Slobodno. Šta mi mogu da kažeš o ovim kadrovima, nešto iz tvoje vizure, zašto si baš? Mislim, imam neku ideju zašto, ali voljela bih da ti objasniš izbor ovih kadrova i planova i Pa, isto slično kao i s tim scenarijem, u stvari nešto što neko u onom se činilo dobro. Ne znam kako drugačije, za ovo smo sposobni, ne znam kako da objasnim. Kad smo sve to što smo probali da nekako nismo mi, ne znam kako da, jednostavno nije najbolje što možemo da... Da, i to je nastavak toga, dakle nismo raskadravali na početku, to nam se svidelo, pokušali smo da nađemo nešto što nam deluje kao taj bagremar u Kragujevcu, osjećaj tih scena, ne znam sad kako da, sve što bi, i te, pošto ti dijalozi tako, oni su i napisani tako isprekidano, onda kad bi snimao krupno te ljude, to je nekako delovalo nevešto. I činilo se i bitno je taj mizanscen, koliko su udaljeni ljudi jedni od drugih, kako položaj tijela, mislim, pošto je neko u ovom filmu sve o toj stidljivosti dosta i o tome. I onda nekako, čini mi se da uradili smo suprotnu stvar, kao koliko smo se družili, Filip, ja, Ivana, mislim, imali smo i Glogovca, Jasna, a opet nisam snimao te glumce, to je malo bilo neobično, u smislu ne snimaš ih kao krupno, a najviše ulažeš u to da, u te replike i glumu. Ali onda se to učinilo kao pravi potez na snimanju i onda smo to nastavili da snimamo. Ne znam, to je kao to, neko delo, to je naš taj film u tom trenutku. Koliki deo je improvizovan, a koliki deo je... Pa ništa, sve smo napisali sad, mislim, sve je napisano sem ono kad ovaj čovjek zove sveštenika, to je on sam. To je neki prijatelj mog oca, koji, on je to, mislim, isto je napisano tako što je on improvizovao nekoj probi, kad sam otišao ja sa ocem kod njega, pa je on, mislim, malo smo pričali, da, i onda je on rekao što on ne kaže da ne može da dođe, i tako. I to se meni svidelo. A ovo ostalo smo sve zapisali, mislim, a oni su posle glumci pravili toga bolje stvari, mislim, od toga što je napisano. Izvolite. Izvolite. Pa mene više zanima nekako vaš osvrt na ovu društvenu reakciju koja se desila u Sadu, zato što nekako iz moje perspektive ovaj film nije uopšte smešan, nekako dobro oslikava onako jednu i ekonomsku, posledičnu i socijalnu situaciju u unutrašnjosti Srbije. Ima dosta nekako elementa koji su meni pali nekako malo i teško, jer su mi dosta poznati i uopšte ne smatram što je ljudima bilo smešno, pa mi zanima iz vaše perspektive i se pravi da je koji ljudi izazvano smešno. Šta? Meni se čini da je to pitanje prepoznavanja. Mislim da je to. Mislim da se svi prepoznajemo, pa nam je mnogo lakše kad to zajedno gledamo i proživljamo. Da, ne, ja dok se oni smisle. Pa, nemam pojma, mi smo baš smo o tome pričali sad u Rotterdamu, jer se niko nije smejao. I onda smo pričali što se ljudi ne smeju i šta je u stvari smešno u filmu i tako, mislim,
baš sam nekog pričali oko toga. I nekako moj utisak je, koji sam isto podelio s Markom, znači to je nešto što sam ja razmišljao, jeste da je u stvari, mislim, nama je to bilo smešno. Nama je smešno to. Ali, dok smo to, da, ali i nije. I mislim, dok smo mi to radili, mislim, ili dok sam kao glumio, meni to nikako nije smešno, kako da objasnim. Ali kad sam gledao i kad sam čitao, bilo mi je smešno. E sad, verovatno je, specifičan je humor neki u pitanju. Ne znam, možda je, kako da kažem, malo i bizaran humor. Ne znam kako da objasnim. Nisam mogu to da kategorišem kao nešto što je smešno zbog gega, fore ili ne znam čega, nego zbog neke empatije prema tom čoveku koji je kao toliko je sve protiv toga ili nemam pojma kako već da definišem. Neugodno je tom čoveku i ta neugodnost nekako, jedna stvar koja mi je bila smešna je transfer tog blama, kao ne znam kako drugačije to da objasnim. A drugo je, što mi je bilo smešno, jeste što sam prepoznao neke replike iz života i onda sam se kao više oduševio što to vidim pa se smijem. Mislim, isto kao što sad vi to postavljate pitanje, pa mi je smešno to kako vi pričate o tome da vama to uopšte nije ni smešno. I onda nekako je to je. Mislim, ja sam stvarno najiskreniji pravio, ali sve vreme sam svestan da sam ja smiješan i tako. Mislim, ne znam kako da objasnim. Ove probleme doživljavam vrlo ozbiljno, a istovremeno su mi jako smiješni. Mislim, što nema šta da kažem. Tako da, mislim, iskreno je pravljen film, nije pravljen, ali smo bili svesni kad se stavi na papir da malo kad se namesti neko taj ritam scene, da postoji nešto zabavno u svemu tome. Mislim, bilo nam je mučno da ga pravimo baš, bili smo preozbiljni na snimanju, što je tek smiješno. Mislim da je to tek najsmješnije. Mislim, kao ozbiljnost na snimanju. Da ima tu opciju, vidjet ćemo sad djemu, ono to. Ima li još neko pitanje? Izvolite. Meni nekako film deluje dosta kompleksnije nego što se dožive ovde, rekla bih. Mislim, nije mi toliko duhovit, jeste ima specifičan neki humor. I zanima me kako je reditelj, koliko mu je bila ideja da predstavi taj odnos majka-sin. To je meni ovako dominantno u filmu i čini mi se da baš pokazujete brižne majke koje upropašćavaju svoju decu na taj način. Nekako mi je to presudno bilo na odrastanje Dejana u filmu. Koliko je to vama bilo cilj da predstavite u stvari? Svako jeste, mislim, meni majka pravi tu voću salatu. To je, i ja sam trudio, stvarno da ne razmišljam puno o tome šta te scene znače, više sam trudio da nađemo neke scene koje su tako emotivne, a da imaju ispod nešto, kako da kažem, interesantno. Da nisu svakodnevica neka koja nije interesantna da se snima, prosto ne znam kako da to... I to je već neki filmski ukus, sad ja ne znam tu kako da to odabiranje scene iz života je već neko biranje toga šta ti sviđa da nekako što deluje da ima, ali da, majka moja liči na to i nije to autobiografski otac alkoholičar, ali kao postoji to s tom voćnom salatom i meni je to jako lepo, ne znam, kad on dođe, ja uživam u toj sceni, kako da, eto. I onda ne razmišljam, i tu ima neke nežnosti i to je to. I nekako ne razmišljam dalje, ali onda pretpostavljam, nadam se da će te veće stvari da isplivaju kao smisao neki veći istorij. Dobro, i poslednja prilika, pošto sledeća projekcija treba da počne, hajmo brzo. Pitanje za Filip, koja scena je bila najkompleksnija? Da, pa ova palačinkite. To je bilo u stvari najkompleksnije i da, u stvari ubedljivo najkompleksnije. Ostale scene su relativno kao, da, lako snimljene, ali te palačinke su bile, jer tu smo taj prvi dan, tu smo se na kraju, da, nije ni bitno, ali uglavnom to je, nije išlo nikako i odavde smo probali i ja sam probao nešto što je bilo isto mnogo bez veze i to je sve propalo i onda
otišli smo kući, prekinulo to je snimanje, otišli smo kući kao da probamo sutra ponovo. I nemam pojma, na neki način smo odustali da će tu uopšte nešto da se desi, ali je kao ajde probamo kad već imamo te kamere i to kad smo napisali. I onda kao, i onda je nešto kliknulo tu i onda je bilo, to je možda najkompleksnije bila scena. I ajmo, molim vas, Branka Petrić, izvolite. Ja pre svega čestitam na filmu, ovaj razgovor liči na vaš film, znači to je kao neki nastavak. Pozdravljam i reditelja. Filipe, ne mogu da verujem, Filip i ja igramo u istoj predstavi Einsteinovi snovi, gde je on fantastičan, dođite da pogledate tu predstavu. A Filipe, kad je, ja sam mislila da to nisi ti. Zato, pa, kad je narasla brada, jel ti imaš nalepljeno? Ne, to je moja brada, pa nešto drugo sad sigurno. Ali tako brzo da ti narasle, pa kada... Dobro, ništa, vreme prolazi, čestitam još jedanput i drago mi je što sam te vidjela.